Zahvaljujem, predsedavajući. Poštovana potpredsednice vlade, uvažene koleginice i kolege, narodni poslanici, građani Republike Srbije, ja ću s obzirom na kratko vreme koje mi stoji na raspolaganju govoriti samo o zakonima iz oblasti železnice. Ozbiljne reforme u ovom sektoru započeli smo 2013. godine kada smo doneli dva važna sistemska zakona kojima smo pokušali da zaustavimo propadanje železničke infrastrukture i urušavanje kvaliteta železničkog saobraćaja, bilo da se radi o prevozu putnika ili o transportu robe, odnosno tereta. Istini za volju, mi jesmo doneli jedan zakon i 2005. godine, ali čak i prema rečima onih koji su učestvovali izradi tog zakona, u njegovoj implementaciji se vrlo malo odmakli. Dakle, ova dva zakona kojima govorim, koje smo doneli 2013. godine, su zakon o železnici i zakon o bezbednosti i interoperabilnosti železnice, i ta dva zakona su u tom trenutku predstavljala značajan iskorak unapred kada je reč o sektoru železnica. Naravno, u primjeni se pokazalo da oni posjeduju određene manjkavosti, između ostalog došlo je i do promjena u nekim direktivama Evropske unije, jer je to živa materija i one se konstantno menjaju, doneta je jedna nova direktiva 2012. godine i ukazala se potreba za prvo izmenama i dopunama ovih zakona 2015. godine, a onda i za donošenjem potpuno tri nova zakona, odnosno zakona o železnici, zakona o bezbednosti u železničkom saobraćaju i zakona interoperabilnosti železničkog sistema. Zašto sad imamo tri zakona? Mislim da je to vrlo važno da se razume. Dakle, pojavila se izvesna konfuzija, nejasnoće, nerazumevanje, kako god hoćete, kada je reč o spajanju dve materije u jedan zakon, odnosno bezbednosti saobraćaja železničkog i interoperabilnosti. Takođe, mislim da ne treba da objašnjavam nikome koliko su te dve oblasti važne i da one zaista zaslužuju da se nađu u posebnim zakonskim rešenjima. Govorim o bezbednosti saobraćaja, za koju siguran sam svaki građanin razume koliko je važna za nas, a interoperabilnost je nešto što primjenom svih standarda koji su propisani u ovom zakonu treba da nas vrati na železničku mapu Evrope, sa koje, bojim se, smo počeli polako da nestajemo, jer mnogi prevoznici zaobilaze koridor 10, odnosno sve više koriste koridor preko Bugarske i Rumunije. Naravno, ova tri zakona nemaju intenciju niti mogu da reše sve probleme u železnici preko noći, to su problemi koji su nagomilani decenijama, da ne kažem već gotovo pola veka, ali sasvim sigurno predstavljaju dobar osnov da nastavimo i završimo proces transformacije koji smo započeli 2015. kada smo sistem železnica podelili na tri nezavisna preduzeća i da još snažnije idemo u investiranje u naš železnički sektor koji je veoma važan kako za privredu i građane, tako i za državu u celini. Dakle, samo rad na sva tri stuba, kako ste vi, ministarka, u vašem uvodnom izlaganju rekli, a to su zakonski okvir, transformacija i investicije, možemo da očekujemo da će železnice dobiti značaj kakav zaslužuju u budućnosti. Problemi železnica, naravno, nisu od juče i da se razumemo, nema problem sa železnicama samo Srbija. Sektor železnica je u gotovo celom svetu i u razvijenom svetu ne baš preterano rentabilan, tako kažem, i ne baš preterano profitabilan. Naravno, za to postoje razlozi koji sežu daleko u prošlosti i koji imaju duboke korene. Naime, recimo da posmatramo putnički saobraćaj. Pre 60 godina su zemlje zapadne Evrope razvijene, a rekao bih prvo Sjedinjene Američke Države, krenule da snažno investiraju u razvoj putne infrastrukture, što je rezultiralo značajnim povećanjem i automobilskog i kamionskog saobraćaja, što je naravno smanjilo s jedne strane putnički saobraćaj u železničkom saobraćaju, odnosno prevoz putnika, a sa druge strane prevoz tereta zbog povećanja kamionskog saobraćaja. Istovremeno imamo bum u avionskom saobraćaju, o čemu bi, siguran sam, gospodin Ilić mogao da nam priča mnogo, koji je učinio da ovaj saobraćaj, odnosno ovaj vid saobraćaja, postane mnogo dostupniji velikom broju korisnika, što je naravno opet smanjilo putnički saobraćaj kada govorimo o železničkom saobraćaju. Da ne govorimo o pojavi low costera, kakav je uticaj imala na železnički saobraćaj. Takođe, u poslednjih 20 godina sektor usluga daleko brže raste od sektora proizvodnog sektora. Odnosno, neproizvodni sektor raste brže od proizvodnog sektora koji je tradicionalno uglavnom naslonjen bio na železnicu, što se takođe negativno odražava na železnički saobraćaj. E sad, zašto Srbija zaostaje u odnosu na svet? Pa zato što je svet, dok smo mi gotovo ništa ne radili, odnosno nismo ništa, tako reći, investirali u našu železničku infrastrukturu na prvom mestu, ali i da tako kažem u naš vozni park, svet je 50-60 godina investirao snažno i pokušavao da taj jaz smanji.
Naravno, mi ne bismo o ovome danas govorili na ovaj način da železnički saobraćaj, odnosno železnički sektor nema potencijal, odnosno da nema i dalje određene komparativne prednosti, ali na njima mora da se radi da bismo mogli da ih materializujemo, odnosno da one ostvare svoje pune efekte. I rekao bih da Vlada Republike Srbije u poslednjih nekoliko godina upravo na tome radi. Upravo radi na tome da se naša železnička infrastruktura učini takvom da bude konkurentna, da može da privuče nazad saobraćaj koji smo izgubili. I da tu bih na prvo mesto istakao vrlo značajan kredit koji smo dobili od Ruske federacije, koji se koristi i za obnavljanje voznog parka, ali još više rekao bih na unapređenje naše železničke infrastrukture diljem Srbije, ali svakako i na ugovor koji imamo sa našim partnerima iz Kine i Mađarske za prugu Beograd-Budimpešta, koja će se, verujem, produžiti i prema jugu, što će koridor 10 vratiti na železničku mapu sveta, odnosno na prvo mesto Evropa. Dakle, mi, zahvaljujući jednoj akviziciji koja je bila za nas srećna okolnost, koju su učinili Kinezi kada su kupili luku Pirej, danas imamo priliku da značajno napredimo naš železnički saobraćaj u budućnosti. I na kraju, pošto mi vreme ističe, samo da kažem da će naravno poslanička grupa Socijaldemokratske partije Srbije podržati i ova tri zakona, ali i preostale zakone koji su danas na dnevnom redu. Zahvaljujem.